Obeležavanje slave rukovodstvo Zavoda za zaštitu studenata iskoristilo je da sumira prethodnu godinu. Na Niškom univerzitetu studira 37.000 studenata, a 10.000 manje ima karton u studentskoj poliklinici. Zbog toga su uvedene i nove službe. Ne mogu da sa zadovoljstvom ne kažem da smo mi uspeli u toku prošle godine da pojačamo službu, da formiramo i oftalmološku službu gde sam i ja prešao kao doktor i normalno isto učestvujem u radu kao doktor, ne samo kao direktor kuće, i gde smo uspeli da zanovimo kadrove i da dobijemo i pojačanje u smislu psihologa, socijalnog radnika, tako da sad imamo jedan kompletni tim koji može baš da svoj akcenat stavi na prevenciju. U poliklinici kažu da su studenti savesni u brizi za svoje zdravlje, poštuju sistematske preglede, a ova ustanova i dalje će se baviti najviše preventivom.